Primenjena pozorišta u Vojvodini od 2000. godine do danas naziv je monografije koja je promovisana u Muzeju naivne umetnosti Lijanom u Šidu. Profesorka Marina Milivojević-Mađarev, jedan je od autora monografije, istakla je Šid sa radom pozorišta jer je svrstan među četiri grada u Vojvodini. Mi smo povodom naših istraživanja koje je podržala pokrajinski sekretarijat za naučno-istraživačku delatnost AP Vojvodina, krenuo istraživanje na koji način sve postoji primljeno pozorište u Vojvodini i mapirali smo četiri grada u kojima je taj vid rada naročito prisutan i vrlo zanimljiv i traje od 2000. godine do danas, i jedan od tih četiri gradova je Šid. Svako od ovih gradova ima neku svoju specifičan način na koji se bavi primljenim pozorištem. Osobenost Šida je u tome što Cvetin Aničić zajedno sa svojim pozorištem Branislav Nušić je u stvari uspeo da poveže čitavu zajednicu preko pozorišta i da radi predstave koje su relevantne za samu zajednicu i koje na veoma dobar način reprezentuju ovu zajednicu i njenu kulturu. Ovo je nagrada za naš rad u proteklih 15 godina, rekao je reditelj Cvetin Aničić na održanoj promociji monografije Primijenjena pozorišta u Vojvodini. Uspeli smo sa svojim radom i sa okupljanjem mladih ljudi, njihovom animacijom, da nekako ostanemo zapaženi kod drugih ljudi. To je najvažnije, da jednostavno vašu umetnost vi prezentujete, da drugi ljudi vide. Koliko god ona bila kvalitetna, ako se ona ne prezentuje, to onda nema tu dozu kvaliteta. Mi prezentujemo naš rad, putujemo dosta, umrežavamo se sa drugim pozorištima i to je u stvari ono što je najvažnije. Za grad mislim da bi to trebalo da bude jedan veliki, veliki značaj, zato što je jako puno mladih ljudi animirano, prvenstveno oko pozorišta, jer je danas jako teško, to je prosto Sizifov posao, mlade ljude dovesti da se bave scenskom umetnosti, odvojiti ih od tih nekih svakodnevnih pošasti koje su, jel, zapadom i savremenim dobom nametnuti, tako da ja mislim da je to prvenstveno na prvom mestu i naravno prezentujemo grad kroz umetnost, to je isto jako bitno. Monografija Primijenjena pozorišta Vojvodine obuhvata rad pozorišta u Novom Sadu, Kikindi, Zrenjaninu i Šidu, a finansirana je iz budžeta pokrajine.